Čekić od 10 kg, dizalica, pneumatici i jedna žena. Ko je popravlja gume? Muški. Ja sam Jagoda Veljković, imam 64 godine, radim kao vulkanizer i živim u Borči. Za razliku od imena koje nosi, posao koji obavlja i nije baš tako sladak. Lepi krpi balansira i montira gume svakoga dana, pune 3,5 decenije. Trenutno radim samo automobile. Do pre 10 godine radila sam kamione, traktore, automobile, kombajn, sve što nas dočeka. Međutim, sve sa godinama, sve slabije i slabije. Moj posao je lijep posao, lagan posao, samo treba biti malo uigran. Ne može onaj ko ne radi pa dobije upalu mišića, ali ako radiš svakoga dana, to nije nikakav problem. Inače, posao kao posao nije težak. Jedino to što je prljava, svaki posao ima svoju uniformu, to ništa nije novo. A i ruke mogu da se operu, ja? Sve se opere. Sve se opere, samo obraz ne. Odlučujem da ovu priču nastavim tako što ću se Jagodi pridružiti u poslu. Ona je od mene skoro duplo starija, a nekoliko puta je naglasila da ovaj posao nije težak. Pokušat ću da uradim makar nešto od onoga što ona svakodnevno radi. Sad drži gumu. A ću još vam? Ne, pustite. Ja! A dobro, za početak. Pa rekli ste da držim. Ali ovde. Dobro, ovo. E, tako. Dobro. E, ja ću da, a sad pritiskaš. Da je gura. Ne, pritiskaš na dole. Prati gumu i tako, ajde. Tako je. Sad pomeraš ruku, pratiš mašinu. Dobro. Ajmo. Opa! Bravo, majstore, odlično. O, jel dobro? I ovdje ipak treba snaga. Treba snaga, ja to radim svaki dan, ja imam mišiće. Ali ja otkad sam počela da radim, nikada nisam rekla mužu, ostavi mi pare za prodavnicu. Nikada. Uvijek sam ja njemu dala koliko sam ja htjela, a ne koliko je ona dala. A mislite da je samo stvar u tome da je prljav? Da nije težak, nego da je samo potrebno iskustvo. Meni nije bilo lako sad. Pa da, početak je težak. E, ovo je već lakše. A samo da se uigra. Šta bi? Ništa, to je i to. Dalje? Odlično. Sad spomeri nogu. Još. Pa šta joj se dešava? Ništa, naveže u palac. To je ono što smo mi odvajali gumu od felna. E, dok, to se zalepi za felnu i tako ne propusta vazduh. Pusti sad. E sad, pljuni. To mi najbolje ide. Jeste li imali prilike godina koliko ja kad ste počeli? 27. Pa vi ste u mojim godinama već majstor bili. Majstor, da. 27 godina se imam. I morala sam da radim. Nisam imala drugi izbor. Ovim poslom počela je da se bavi silom prilika. Čuvala je decu i brinula o kući sve dok se njen suprug, koji je tada tek otvorio vulkanizersku radnju, nije povredio. Sirotinja, beda, nemaština, moralo se radi sve i svašta. I pao auto na mene i uhvatilo me vrata, dotle je ono stavilo i onda prvi lumbalni prelom. Bio sam u gipsu od ovde do ovde 6 meseci. Nema, deca mala, razumete, ono, kad nemaština, ono, moralo da počnem da radi. Ja sam morala da počnem da radim umjesto njega. On je ovako sedeo na stolicu, pored mašine i uradi ovako, kao što sam ja vama pokazala kako se radi.
tako je on sedeo pored mene, ja sam radila, ja nemam školu za vulkanizera. U tom momentu kad ja grešim, ako ne odreaguje na vreme, gotovo je. Ja isečem gumu i plaćam. I mušterija je uvek u pravu i odmah kupi drugu. A ja sam u početku htjela da odustanem. Prvo, ne zato što nisam htjela da radim, zato što nisam znala, pa me bila sramota. Dođu ljudi da zalepe gumu, ja se mučim, ne znam kako. Posao naučen u nevolji prirastao joj je za srce i nikada nije poželjela da ga promeni. A godinu za godinom i bračni partneri postali su ravnopravne kolege. A da li postoji nešto što radi bolje od vas? I ja sad, pa dobro, oni tako kažu možda tu nekim. Mi imamo mnogi koji dođu tu, ja kažem šta treba, izvolite, ne, hoće ona da mi radi, odlično, ja to volim. Kad oni kažu da, ima neke babice koje dolaze ljudi, ono, hoće da mi radi jagoda, nek radi ona, ništa, meni je lakše, onda ja sedim, ona radi, razumiješ. Kao muško, sve. Može i bolje? Može. Čak bolje radi i bolje kog muškarca. Pohvale joj gode, ali ipak ovu baku i majku sada najsrećnijom čini ono što dolazi na kraju radnog dana. Zato se s razlogom vraćamo tamo odakle smo počeli. Ja volim da kuvam, volim da mesim, volim kolače da napravim. Ako nema posla u radnji, spremam ručak. Ako ima, uvod se nešto nađe. Što se predrasuda tiče, jasno vam je da se sa njima još davno obračunala. A o penziji ni ne razmišlja, jer kako kaže, na usluzi mušterijama bit će sve dok nju ruke budu služile.